duša se sastoji od psihe i uma. E sad, pa, zašto to moram da kažem? Pa prvo, recimo, ne, sad se ja obraćam vama, i to znači da jedna duša se obraća skupu duša, bez obzira koliki je taj skup. Znači, ova duša se obraća skupu duša. Ne obraća se vama moje telo, ne obraća se vama moja životna energija. Osim tog tela i životne energije, ja imam samo treću komponentu duša, koja se sastoji od psihe i uma. U umu su misli, u psihi su emocije. Dakle, vi sad kad ja vama govorim informacije, govorim reči, vi istovremeno mislite i istovremeno ste emotivno vezani za to. To je vaš doživljaj i mene i tih reči i sve vama, naravno sa vašim iskustvom, sa vašim znanjima, sve to prisutno ovde. Dakle, mi imamo te dve komponente. To je duša. E sad vidite, duša se spominjala i učila i od roditelja i u crkvi i sve to do 1879. godine. A tada je Wilhelm Wundt napravio neku laboratoriju psihološku i od momenta kada je formirao psihološku laboratoriju, tog momenta je psihologija dobila svoje ime, što znači druga komponenta duše je izgubila svoje mesto i ne u školama se nauči o duši. E, opet vas pitam, ako nađete neku školu kod nas, ali bilo gde, gde se izučava duša i gde vas uče šta je to duša, ja sam taj ko će prvi poželeti da me pozovete i kažete, evo tu ima taj predmet, zove se duša ili učim u operu tog predmeta o duši, I eto, niste u pravu. A zašto je to važno? Zato što ništa nije važno osim duše. Sve ostalo je smešno. Našu dušu nosi telo. Dakle, ovo moje telo je nosilac duše. Životna energija obezbeđuje telu da nosi dušu. I samo je duša tu važna. Dakle, duša je važna, ali vidite koliko je to izuzetno važno. Ona je informisana. Znači, misli su zapravo jedna vrsta informisane energije. I misli su takve, a i emocija je vrsta informisane energije. I zapravo imate jedni i drugi koji su informisani. I jedni i drugi utiču na sve oko nas. Tako da je moguće da vaše organe razdešava i emocija i misao. Budući da je misao vezano za mozak kao podsistem čovekov, onda je jako važno da se shvati da su misli, znači, vezane za um, a da je um vezan za mozak. A emocije su vezane za srce i za amigdale u mozgu i za periferni nervni sistem, a ovamo za, misli za centralni nervni sistem. Malo vulgarizujem, naravno da je to mnogo kompleksnije i da se oni prožimaju. Dakle, ne postoje odvojene misli i emocije. Sve se prožima. I to su, ja govorim kao podsisteme da bi se razumjela struktura duše. Dakle, jako je važno da u školskom sistemu, u školski sistem vratimo dušu. Zašto? Zato što ćemo tada brinuti o duši. Sve dotle nećemo brinuti o duši. Kad neko brine o duši, on ne može da bude agresor. Ne može, zašto on čuva svoju dušu. Dakle, čovek koji brine o svojoj duši i hoće da je zaštiti i da je uzdigne na viši nivo ili da je dovršava u okviru svog života, taj čovek se uzdiže i zbog tog uzdizanja ne može da pada. Svi ovi koji se bave ratovima, sukobima, nesporazumima, čak i u porodici, a kamoli u sukobu između država, svi ti ljudi koji stalno teže nekakvom nesporazumima, ne čuvaju svoju dušu. Dakle, kao prvo treba, ako čuvate svoju dušu, nema sukoba ni sa najbližim, jer onda čuvajući dušu vodite računa šta pričate, vodite računa kako se obraćate, jer vi ne činite nikome zlo osim sebi. Svaki čovek kada radi nešto što ne treba da radi ili misli nešto što ne treba da misli ili govori nešto što treba da misli, on isključivo i kao prvo čini sebi štetu, pa tek onda onome kome je usmerio te reči
i te misli. Dakle, budući da smo mi opet svi misleno povezani, važno je da se to zna. Ali neću da ostanem u ovoj temi. Ovo je jedna jako široka tema. Samo sam htio da vam kažem, onog momenta kada je iz školskog sistema izbačen duša, tog momenta je svet ušao u novu fazu u kojoj je moguće uraditi ovo što je uradio posle Albert Pike, kada je napravio program za tri svetska rata. Dakle, Albert Pike je pre tog vremena pravio ove programe i u svakom slučaju ja mislim da jeste u dobroj meri iskoristio to što ljudi više ne misle, nisu se nadgrađivali, nije imao ko dalje da ih obrazuje. Iskoristio je vreme takozvane nauke, jer ovo sve što se nama događa je vezano za takozvanu nauku. To znači, evo sad kad gledamo koliko traje ta nauka, koliko godina smo vezani za nauku, pa ne, to je mnogo mlađe nego do prvog srpskog ustanka. A moja četiri života premašuju unazad taj period od prvog srpskog ustanka. Pa vidite vi, znači samo četiri neke generacije unazad mi nismo imali nauku. E, za to vreme, od kad se uvela ta nauka, preko nauke ili preko obrazovanja, mi smo došli u situaciju da se stvari novi svetski poredak i da nam rade o glavi organizovano kroz projekte. Ono što je meni važno da vam kažem, a vezano je za ovo o čemu sam pisao, i pisao sam to u ovoj knjizi, najbliže projekcije, najbliži programi u kojima smo mi učestvovali i postali žrtve su nastali od 18. augusta 1948. godine. Neću da pričam o onom prethodnom periodu, jer i prethodni period od 1700. godine, od kad su se organizovali iluminati na ovamo, već imao sve uslove da ta 1948. godina bude jako važna za nas. Šta se dogodilo tada? 18. augusta je Savet za nacionalnu bezbednost Sjedinjenih Američkih Država usvojio direktivu 20/1 u kojoj su napisali kako razbiti SSR, ČSSR i SFRJ. Govorim to već dugo. Verujte da sam podatke o tome dobio na jedan vrlo neobičan način. Morao sam da budem mentor jednom čoveku koji ima te podatke. A nije trebalo da ih objavim, a opet on mi nije rekao nemoj. Dakle, sistem koji kod nas je tada funkcionisao, mislim na bezbednostni sistem, je imao podatke i o tome, a kasnije su napisali ruski akademici i u svojim knjigama upravo o tom dokumentu. Šta je te 48. godine odlučeno u SAD-u? Znači, dokument postoji, tačno se zna gde je arhiviran i tako dalje. Znači, šta je dogovoreno? Ne treba da ugrađuju svoje ljude u druge države, treba samo da se oslone na istomišljenike. Svaka država ima istomišljenike. Mi nekad imamo u svojoj porodici neko ko je proamerički čovek, u rođenoj, što bi rekli, porodici. Nekad to imamo u svojom kolektivu, nekad imamo takve ljude u društvu, ali u svakom slučaju ti ljudi koji su proamerički orijentisani ili proevropski orijentisani, oni se sami ponude. I oni svojim radom prosto se ističu u tome ko je veći europejac ili ko je veći Amerikanac i tako dalje, prosto žele da žive na zapadu i oni se sami legitimišu. E sad, tim ljudima prilaze i onda ih stimulišu. Daju im novac, praktično ih kupe i ovo sve što se događa sa nama, znači ljudi koji su se sami legitimisali, oni su dobili još pare i nastavili da rade posao u korist oni koji nisu naši prijatelji. Jer da su nas prijatelji, ne bi nas raketirali. E sad imate tu isto priču, pitao me juče jedan policajac, sticam okolnosti, sam bio u nekoj stanici kod nas na ovom Beogradu, i prvo rečenici kaže, a jeste li vi za
NATO ili protiv NATO-a? Ja kažem, ja, kako bi ja bio za NATO, mislim, kad su me telo, sve vreme sam bio u ratu sa NATO-om, kaže, ali ima i mnogi koji su za NATO. E, ja kažem, ja ne mogu da budem. Mene su srušili onolike objekte. Meni, taj NATO ili Evropska unija, kod mene bi mogli da uđu samo pod nekoliko uslova. Napravio sam neki šest, valjda, ali u svakom slučaju važno je ovo. Kad mi izgradite mostove vi, kad mi izgradite objekte koje ste porušili vi, pa da zaboravim da ste mi neprijatelji. A ne da mi sve vreme me podsjećate na bol koji sam imao od 1999. godine. I ne treba američka ambasada da mi bude na Dedinju, jer ću ja ceo život da mislim o tome kako su nas okupirali. Sve dok oni budu na Dedinju, pored naših dvorova, do tada ću ja misliti da smo okupirani. Dakle, definitivno treba nekome reći, možemo, ali vi morate dokažete da ste naši, jer onda mi možemo biti vaši. Jer to ti je isto kao brak, znači ako hoćeš u Evropsku uniju, moraš da ti da dokaz da ti neće nešto raditi. Kako kad bi ušla neka žena u braka, ne zna da li će muž odmah da je bio, mislim, ne zna se šta će biti. E, nama nisu garantovali ničim ni do sada da neće ponovo da nas bio i onda Kerry tamo između otvora kaže vi ste na vatrenoj liniji, vi ste između nas i Rusije, onda te tera da i ti uvedeš sankcije ni manje ni više nego ruskom rodu, nije ovo slučajno, nije ovo namerno učeno, mislim ruska ova odeća, nego zašto? Zato što su Rusi bratski narod. E sad, nemojte da mislite da ću ja sad da navijem za Ruse. Imaju Rusi šta, mnogo toga da nam objasne zašto su bili protiv nas, zašto su sankcije uvodili zajedno sa drugima, zašto nisu bili protiv bombardovanja, zašto nijedno veto nisu dali, ali to ne znači da mi trebamo bude protiv sopstvenog roda. I ne može neko da ubedi mene da su nas Rusi nekad napali. Nas Rusi nikad nisu napali. Ako neko hoće da kaže da nam Rusi nisu nekad pomogli, to je već druga priča, ali onda ne zna koliko puta jesu. Znači, pričamo o tome da ne može sada se izjednači zapad i istok u našem okrilju, jer mi mnogo znamo o jednima i drugima i znamo ko je nas napao. Mi, koliko ja znam, nismo napali NATO, nismo napali ni Sjedinjene Američke Države, nismo napali ni šestu flotu, nismo prešli ni jednu granicu, a pritom imamo problem upravo sa njihovom zapadnim odnosom prema nama, da ne pričam u svim sferama, pa sve do kapitala odnosa, finansijskih odnosa i tako dalje. Onda je isto jako važno da se shvati, znači, tehnološka sfera je isto rat postoji u njoj, jer nekome se tehnologija nudi, neko je zavisan od tehnologije, negde je moguće da vas neko tehnološki poništi, neko može da vam ugradi u televizore, što bi rekli ovako, svašta, da nemojte da pravimo paranoju, ali moram to da vam kažem, tehnički i tehnološki je moguće da neko dobije kontingent, neka zemlja dobije kontingent televizora samo za tu zemlju, jer mi svašta već radimo u ovom svetu. Obeležavamo čokolade, da ne pričamo o televizorima. Da dobije neka zemlja uređaje koje ne postoje u drugim televizorima. Ja sam dok je bio živ Aleksandar Trifon i jednom bio ovde gost sa njim u jednoj televizijskoj emisiji kada su govorili o mikročipovanju, i naravno mikročipovi su i tada kada smo govorili, još nije više živ, ali je bio najveći kriptolog u vojsci kod nas, i on je napisao tri knjige o prisluškivanju, o šifrovanju i ostalog. Između ostalog je napisao u toj svojim ozbiljnim knjigama, pošto nije drugačije ni znao, on je matematičan, smatrali su da je Mika Alas i onda su najveći matematičari na ovom prostoru ikad rođeni. On je napisao da NSA prvo kontroliše svaki softver koji se ugrađuje u računare. Dakle, sve što je na planeti, prvo NSA, znači Agencija za nacionalnu bezbednost Sjedinjenih Američkih Država, kontroliše Windows, Microsoft i sve ono što treba. Prvo prođe kroz tu proceduru. A što bismo mi onda, kad nam sve to urade što su nam uradili, verovali njima? Znači, ne, naravno, pa ću da kažem, nemojte, molim vas da iz ovoga proistekne neka paranoja, pa mislimo, evo, sad nas gleda veliki brat iz svakog ekrana, ali je tehnički i tehnološki moguće. Dakle, da
da se umreže tako. Možda znate kad petooktobarci kad su dobili vlast, oni su se hvalili u skupštini da su predali podatke o nama baš Agenciji za nacionalnu bezbednost SAD-a, da su neke nosili hard diskove u SAD-u, u CIA-u i tako dalje. Baš su se pohvalili i tu su se nešto valjda radikali tada bunili oko toga da to nije u redu. U svakom slučaju, jako je važno da se shvati koliko je tehnologija napredovala. Ovde sam čak i govorio o budućem vremenu, a to mnogi ljudi nije ni prišlo mislima. Mi smo na dodirnici između dve ere, era informatike i era nanotehnologije. Ako to ne budemo shvatili, nećemo biti spremni za eru nanotehnologije. A verujte da su ovaj naš narod na ovom prostoru izuzetno je moćan i potencijalno moćan, da su nam deca izuzetno pametna i da ako ih usmerimo kako treba, sigurno će biti spremni za eru nanotehnologije. Ne bi naša deca bili matematički pobednici, što bi rekli, dobijali na olimpijadama prvo, drugo i treće mesto u svetu, da nisu potencijali, ali naravno pokriva ih Soroš fondacija čak i u Petnici, znači nama kupuju decu i za male pare odlače na zapad, ali u svakom slučaju je jako važno da se shvati da naša deca bi mogla da budu spremna za evro nanotehnologije, pa čak možda i da vladaju sa tim sistemom ukoliko ih mi usmeremo kako treba i tražimo od njih nešto tim vaspitanjem. Ne moraju nikoga da ruše u svetu, ali treba da budu bolji od ostalih, ali kad budu bolji od ostalih, treba ih naučiti da su ono što jesu i da prvo svom narodu pomažu, pa ili kad tad ili na bilo koji način da pomognu svom narodu, jer je njihov narod ugrožen. Dakle, govorim o narodima i svim građanima Srbije, ne samo Srbima u Srbiji, jer svi koji žive sa Srbijom u Srbiji imaju istu sudbinu. Ne može ih razlikovati rakete još uvek da gađaju samo Srbe, još uvek kada neko gađa može da pogodi još nekoga ko nije Srbin, a pritom pripada Srbiji. I svi ljudi koji žive sa Srbima trebalo bi da prosto jednom raščite sa sobom. Ako već žive sa takvim narodom s kojima imaju probleme nekakvi ljudi na zapadu, da treba oni da čuvaju Srbe. Dakle, baš onako kao što ih Srbi primaju gostoljubivo i nemaju ništa protiv njih i ne rade ništa protiv drugih naroda u svom okrilju, treba da i oni sačuvaju Srbe, a ne da koriste prvu priliku, a ja imam iskustvo, ne bih tako rekao, prosto bi trebalo da nas čuvaju i oni, jer smo mi dragoceni, baš zbog toga što nemamo nameru da nekom radimo u glavi. Ja se uvek družim samo sa ljudima koji tragaju za istinu. Znači, koje žele da saznaju istinu o sebi, uopšte o ljudskom rodu i da naprave nešto od sebe. Šteta bi bilo da vam ne kažem još jednu komponentu, ne preskačem da znate, recimo neokortikalni rat vam neće uticati na ljudski mozak ni govoriti, iako je to moja uslovno prva knjiga po kojoj sam, ajde kažem, poznat i u pozitivnom i negativnom smislu. U pozitivnom smislu što sam prvi napisao knjigu o uticaju na ljudski mozak, o HARP-u, o sistemima kao što je SIGINT i ostalo, a u negativnom što sam imao jako velike problema što me ni moji nisu razumeli, jer šta ima pukovnik da piše o uticaju na mozak? To je trebalo neko drugi da uradi. Ali kako sam znao da to niko drugi neće raditi, onda sam se drznao da napišem to, pa koliko košta. U svakom slučaju postoji i ta komponenta neoružanog oblika agresije gde se napada na ljudski mozak i elektromagnetnim oružjem i psihoaerosolima i u setu sekti i kroz meditacije, hipnoze i sve ostalo. E, dve komponente s kojima ću završiti ovo što svoje obraćanje, koje su jako važne, osim opet neću ni u ratu polova koji je jako važan, jer on je sve bliži i došli smo do odrede da, eto, postoje roditelj 1, roditelj 2 ili roditelj A i roditelj B, to se širi ovde i kod nas, ali eto, u Norveškoj su dostigli najdalje u toj bezbožnoj, što kažu, aktivnosti, opasnoj po ljudski rod i po porodici, ali u svakom slučaju dve stvari jako važne. Jedna je napad na jezik,
i drugo je napad na pismo. Sa tim završavam. Ne znam da li postoje takvi narodi na planeti kome se tako uporno napada jezik. To svakako nije bezrazložno. S jedne strane, napad na srpski jezik, otkad je počeo 1832. godine od Ilirskog pokreta, ono kad su učestvovali Đuro Danišić, pre svega u tome davanju naše pisma našoj dragoj braći koja je pokatoličena, dakle, od tada počinje ono direktno problem sa jezikom, ali pazite, nije to toliko veliki problem ako vam neko uzme jezik. Što se mene tiče, ja stvarno mislim da voleo bi čak i Kinezi da ga uzme. I Rusi, i Indusi, i Brazilci, kogod hoće, i Meksikanci. Neka govori oni taj srpski jezik i neka zovu kineski, američki, meksički, nije problem. To zaista nije problem. Tada bismo se svi lepo razumeli i uopšte nije važno što su vam uzeli jezik. To ni oni ne razumeju. Jako je glupo za neki narod da uzme tuđi jezik. To je za njega glupo. Kao što bi za nas bilo glupo da mi počnemo govorimo engleski. Mi treba da govorimo engleski kao periferni jezik. Dakle, ne kao prvi jezik. I ne treba da se toliko takmičimo u tome, jer to uopšte nije važno. Jeste to sad moderan jezik, jeste vezan za tehnologiju, tehniku i sve ostalo. Znači da se smirimo u toj sferi, da možemo da komuniciramo. Ali sopstveni jezik ne smemo nikako da ispustimo i da ne govorimo najbolje što moguće svoj jezik. Taj domaći, što bi rekli i Crnogorci, kažu materni, je li? To i od naše materije i od njihove. Ali ima, ono sa pismom je opasno. Ne smemo dozvoliti ćirilica, sada se zove ćirilica ili kurulica, pre toga ili srbica ili kako god bi nazvali vinčansko pismo, pismo za koje je lako dokazati da je naše pismo, jer ono što je u vinčanskom pismu, to je ostalo čak do nas, i ni u jednom drugoj državi, ni u jednom drugom pismu ne postoji tolika veza sa vinčanskim pismom kao u našoj ovoj sadašnjoj ćirilici, kako je zvali. Strašno se stvari događale kroz istoriju i sa tim našim pismom. Mi smo najviše problema imali kroz istoriju, to će verovatno istoričari bolje da vam govore, ali sa glosatorima i logografima, sa ljudima koji su dobijali zadatke da menjaju čak i imena toponima, da ne pričam imena naroda, pa da mi živimo u svetu laži do kog smo došli kroz jednu neverovatnu, ajde kažem čak više, hiljada godina stari rat vezan za pismo, jer smo mnogo, mnogo stariji, što bi rekli, imamo jako star kalendar, jedan od najstarijih na planeti, pa je to pismo isto jedan od najstarijih planeti. Ovde ja imam objašnjenja u svojoj knjizi i volim što sam dobio toliku podršku ljudi, da sam čak i sa ljudima iz Moskve sarađivao koji istražuju tu oblast vezano za pismo, kad se objašnjava koliko je važno to i kakva je poruka u azbukvi. Nisam pogrešio, u azbukvi, a ne u azbuci. Bukva je...